Pozdrav pričaljupci! Vrijeme je za novu jezikolomku. Vidjet ćemo kako će meni ova uspjeti, a onda ju vi pokušajte nekoliko puta. Dakle, zadatak nam je ovaj. Možeš li brzo izgovoriti ovu rečenicu 5 puta za redom? Oprostite što vas ne gledam, ali tu mi piše nema šanse da ja to zapamtim na pamet. U školi za školjke ljuljuškala se školjkica na šljunku. Sad je to kao lagano jer sam ja to samo pročitala, ali treba to 5 puta za redom brzo. U školi za školjke ljuljuškala se školjkica na šljunku. U školi za školjke ljuljuškala se školjkica na šljunku. U školi za školjke ljuljuškala se školjkica na šljunku. U školi za školjke ljuljuškala se školjkica na šljunku. U školi za školjke ljuljuškala... Ne mogu više, evo 5 gotovo, ali 4 sam uspjela, haha. Pokušajte vi. U školi za školjke ljuljuškala se školjkica na šljunku. A za vas izazov da vi napravite svoju jezikolomku, pokušajte osmisliti jednu u kojoj je glavna riječ čamčić. Bog!